Petar Kočić kroz Mećavo. Sa Petrom Kočićem upoznali smo se u 6. razredu, čitali smo o borbi dva bika, Jablani, Jablanu i Rudonji, u pripoveci Jablan, koja kroz tu alegoriju prikazuje zapravo borbu bosanskog naroda za slobodu, slobodu od Austro-Ugarske. Zatim smo čitali odlomak iz Jazavca pred sudom, gde smo isto tako se upoznali sa stanjem u Bosni u vreme Petra Kočića, gde opisuje Davida Štrbca koji dolazi u sud i tamo tuži Jazavca, zapravo Austro-Ugarsku vlast koja mu je počinila toliko štete njemu i njegovom narodu. Petra Kočića ćete obrađivati u srednjoj školi, čitat ćete neke od njegovih pripovedaka. Danas ćemo čitati odlomak iz ove pripovedke kroz Mećavu, u kojima on u većini tih pripovedaka i u ovoj opisuje svoj kraj odakle je potekao, to je Zmijanje, u pitanju je Bosanska krajina, i opisuje tu vrletnu prirodu koja zna da bude lepa i pitoma, ali isto tako da bude i okrutna, kao što ćemo vidjeti u ovoj pripovici, i opisuje svog zemljaka, čoveka svog kraja koji uspeva da se bori i da izdrži i da živi u tim burnim vremenima i u takvoj prirodi među takvim planinama i brdima koje odjekuju. Napisao je i za sebe ostavio dve zbirke pripovedaka. Jedna se zove Jauci sa Zmijanja, pogledajte kakav simboličan naslov. Druga se zove S planine ispod planine, i odatle ove pripovetke, kao što sam već rekla, ova kroz Mećavu, zatim imate kroz Maglu, Mračajski proto, Jablan i druge. Već sam rekla da u ovoj pripovedci opisuje pejzaž, obratite pažnju na to na koji način on slika pejzaž. Zaboravila sam da kažem da je on isto pisac realista, znači nastoji realno da prikaže stvarnost koja ga okružuje, obraća pažnju na detalje, i s druge strane prikazuje čoveka Bosanske krajine, znači jednog gordog i napaćenog čoveka na čija pleća su se navalila mnogobrojne nedaće koje on ipak uspeva nekako da iznese. Tema ove pripovetke jeste borba glavnog junaka, u pitanju je Relja Knežević i njegovog sinovca Vuje protiv Mećave. Sad ja ću vam ukratko prepričati pripovetku, a kasnije ćemo, znači, kroz određene delove da analiziramo. U pitanju je Relja Knežević koji je pošao da proda kravu. Pored njega je njegov sinovac Vujo, oni su još jedini ostali od mnogobrojne porodice Kneževića, a prodaju kravu jesu osiromašili, došlo je vreme zadušnice kada treba da zapale sveće za svoje mrtve, a oni nemaju novac. Međutim, u gradu, u selu niko ne pita za kravu, oni ne uspevaju da je prodaju i vraćaju se kući. Na putu do kuće zatekne ih Mećava. Obratit ćete pažnju na to kako pisac opisuje Mećavo, onako gradacijski prikazuje kako ona postaje sve jača i jača, snažnije, i u toj Mećavi nažalost obojica gube život, znači oni nisu uspeli da se izbore sa jednom prirodnom pojavom. Opisi prirode ovde su u skladu sa opisima duševnih stanja junaka i o tome i na to obratite pažnju. To je bilo ukratko fabula je znači jedna priča, ja sam samo prepričala. Sad ćemo da kroz kompozicija načina koji su delovi ove pripovetke složeni, sastavljeni, koja se sastoji iz nekoliko delova i koji nalikuju na etape dramske radnje, kroz te etape mi ćemo nešto da kažemo o pripovedci više, da je analiziramo. Tako da možemo pripovedku da podelimo na etape dramske radnje, znači na uvod ili ekspoziciju, zatim sledi zaplet, kulminacija ili vrhunac radnje, peripetija ili preokret i na kraju rasplet. Svaki od ovih delova ja ću da vam naslovim jednom rečenicom iz teksta, tako da ćete možda plastičnije imati i dočaranu i atmosferu u pripoveci. Prvi deo, ja bih počela samom ovom prvom rečenicom, znači uvod počinje ovako: već se poče i smračivati, a oni ne mogaše krave prodati.
U uvodnom delu se mi upoznajemo sa Reljom, znači glavnim junakom ove pripovetke. Opet vidimo, kao i u prethodnoj priči kada smo radili Simu Matavulja i Pilipendu, imamo Reljin portret. Portret je opis njegovog fizičkog izgleda. Saznajemo da je on isto tako kao i onaj Pilip, koščat, krupan, visok, da nalikuje, sada ovde nalikuje na jednu mračnu i turobnu planinu. To je ono što sam rekla, da je priroda na neki način u saglasju i sa fizičkim i sa duševnim stanjima junaka. Onda opisuje kako je sed, kako su mu nakosrešene obrve, ispod toga se nalaze umorne, gotovo umrtvljene oči, i to sad već nama nešto kazuje o njegovom duševnom stanju. On je ophrvan mislima zato što žive teško i teskobno, i on treba da se brine o sebi i o malome, njegovom sinovcu Vuji koji je ostao sa njim. Pored toga, pisac daje i opis Vuje. Saznajemo o njemu da on ima 12 godina, da on je jedno slabašno dete, veoma napaćeno, koji je mnogo što u životu prošao, koji je umoran, koji je ćutljiv, znači on ne priča mnogo, isto i on ophrvan mislima, iznemogao je. Ovaj prikaz je dat u kontrastu. Kontrast je, rekli smo, kada porede se dva bića, dva predmeta, dve osobine po nekim razlikama. I ovde vidimo da je, znači, njegov sinovac u odnosu na Relju mlad, neiskusan, vrlo umoran i da teško podnosi sve ovo gde su se oni našli. E sad, pisac ovde slika i prirodu. Ja ću vam pročitati taj opis prirode, pošto htela bih da vam skrenem pažnju na mi motive možemo da podelimo, pored toga što su glavni i sporedni motivi, možemo da ih podelimo i po tome da li pokreću radnju, da li su dinamički ili statični. Ovde je priroda jedan dinamički motiv, jer vidjet ćemo kako ona pokreće radnju. Evo taj prvi opis prirode. Ljuto i kao na silu odvaljivaše se lepirica za lepiricom, isprva teško, kao da se muči i nateže, pa onda lakše, učestanije i gušće. Snježne lepirice ukrštaju se u letu, lome se jedna od drugu i šušte u tananom i mekom šumu povrh njihovih glava. Znači, rekla sam, opis prirode je veoma dinamičan. Obratite pažnju na glagole koje pisac koristi i na prideve, kako njime ubrzava radnju. To su sugestivne slike prirode koje su u saglasju sa osobinama junaka. I sad, posle ovog uvoda gde smo imali portret glavnih junaka i opis prirode, to je pejzaž, imamo zaplet, kada već radnja počinje da se zapliće, nešto se pred našim očima odvija, glavni junak stupa, da tako kažem, u neku akciju, i taj odlomak bih naslovila jednom rečenicom, citatom iz priče: sve mu je napredovalo, raslo, bujalo, množilo se. Sad mi ovdje vidimo Relju i njegovog sinoca Vuju kako idu kroz tu planinu, kako mećava biva sve jača. I sad ovde je interesantno. Pripovedanje može biti hronološko i retrospektivno. Hronološko je kad ređemo događaje po onom sledu kako su se i odigrali, po vremenskom, znači, tom sledu. Retrospektivno, sama reč kaže retro, znači vraćanje u prošlost. Ovde vidimo Relju Kneževića koji je ophrvan mislima, vraća se u prošlost. I zašto je sad to bitno? Kroz ovaj jedan motiv koji sad nije dinamičan, on je na neki način statičan, ali potrebno je da pisuje, bilo potrebno da napravi jednu stanku da bismo mi saznali nešto o nekadašnjem njegovom bogatstvu i da možemo da vidimo prilike u kojima se sada on nalazi, koliko mu je teško kroz taj kontrast zapravo da saznamo još nešto o junacima. Znači, još jednom da ponovim, hronološko pripovedanje sada biva prekinuto retrospektivnim. I sad mi saznemo da je Relja nekada bio veoma imućan čovek, da je u njegovoj porodici imalo 40-oro do 50-oro čeljadi, da je imao stoku, dosta ih je bilo, evo kaže, goveda bi u dugim redovima zamicala u planinu na pašu, krave su se bliznile. I šta se desilo? Relja u jednom momentu pomisli, onako, jedna slutnja mu je došla da se to će se odliti, da se već dugo vremena, kako on kaže, presipa i da će se nešto strašno i dogoditi, što se i dogodilo.
Znači, došlo je do raznih bolesti, bolesti su odnele njegove najbliže, došlo je do siromaštva i oni su na kraju gotovo sve izgubili i ostali su samo on i njegov sinovac. I on je bio primoran da sada od jednog bogatog seljaka, koji je nekad on sam imao nadničare, on sad odlazi kod drugih da radi. Vi ovdje imate odlomke, nemate celu pripovetku, sad ja pokušavam da vam još nešto prikažem drugo, a možda ćete i pročitati celu. Sad ide vrhunac pripovetke, to je taj opis prirode i opis borbe Relje Kneževića i malog sinovca njegovog Vuja sa tom prirodom. I evo jednog citata kojim ćemo nasloviti, znači, kulminaciju. Snijeg poče gušće lepršati kad uđoše u planinu, koju im je valjalo preći i spustiti se u polje. I sad šta se dešava? Oni su veoma oskudno obučeni. Hladno je, zima steže, grize, ujeda sa svih strana. U jednom momentu Relja stalno se osvrće, stalno pita ovog dečaka, ideš li rode, ideš li? Vidi da mu je hladno, skida sa sebe šal, obmotava malom oko glave i oko ušiju. U jednom momentu onako razdrljeni grudi ide, jer on sad skida i košulju da bi detetu bilo toplije. I u jednom momentu shvate da su se oni izgubili. Kaže, pomagajte, braćo, pomagajte, zabasali smo, znači nema nas više, izgubili smo se. Čuju neke povike, ali ne mogu da se orijentišu, sve manje i manje osjećaju snage, mećava je velika, vetar je snažan. I sad evo jednog odlomka, kaže, i Vujo grabi, i on se očajno otima, ali sve se više umara, malaksava, snaga ga ostavlja, izdaje, a onaj mali rasplamćeli prkos dogorjeva u njemu i gasi se. Mi vidimo kako su ovi junaci opisani kao uporni, oni su borci da istraju, da u toj svojoj nedaći nekako izvuku ne samo žive glave, već jednostavno da se izbore. Međutim, kao da se sve urotilo protiv njih i jednostavno ovde mećava odnosi njihove živote, mećava protiv koje se bore je mnogo jača i snažnija. I sad nastaje ta peripetija ili preokret u priči, da bi smo mogli da naslovimo onim citatom, onom rečenicom koja se često pomenja, ideš li rode? Jer šta se dešava? Relja se okreće i u jednom momentu, znači ideš li rode, ovaj mali odgovara idem, u jednom momentu kad se okrene, on više ne vidi svoga sinovca. Na kraju dolazi do njega, vidi ga da je on potpuno promrzao, da jednostavno nije uspeo da se izbori sa mećavom. On počinje da posrće, da pada, da ustaje, da se zanosi. Teško mu je veoma i u jednom momentu sad ta priča ide ka raspletu. Mi zapravo vidimo tu mećavu koja ih je pobedila, tako da bismo rasplet mogli nasloviti citatom: zvižde vjetrovi, zvižde i urliču, a polumrtva se usta ljube i izdišu u slatkoj smrti. Jer mi vidimo da je ovde onemoćali Vujo, najpre izgubio svoj život, a zatim za njim i njegov stric Relja Knežević. Ovi Kočićevi junaci su nažalost izgubili bitku, znači sa mećavom. Pripovetka nudi više poruka, neke su vezane za prirodu, mogli bismo da kažemo da ona ume da bude blaga, ali isto tako i čudljiva, nepredvidiva, da i kada je takva, ona pleni svojom lepotom, vidjet ćete kad budete obratili pažnju na opise prirode. Zatim govori nešto o ljudskoj upornosti, o tome kako se treba boriti protiv nedaća, da odolevajući nedaćama čovek zapravo radi na svojoj unutrašnjoj snazi. E sad, ono na što bih vas ja vratila i šta bih volela da vi primetite, jeste da pogledate ovaj pejzaž u pripovedci, da obratite pažnju na vizuelne, akustične i taktilne motive. Da ponovimo, da se prisetimo, vizuelno je ono što možemo da primimo čulom vida, akustično je ono što primamo čulom sluha, taktilno je ono što primamo čulom dodira. Da izdvojite kroz opise prirode te motive. Evo, ja sam vam neke izdvojila, vi ćete ostale.
Kod vizuelnih možemo da kažemo da sneg prvo je tako leprša, zatim počinje da propada, da pada, omorike se njišu, putevi su zatrpani, nigde nema prtine, znači nema puta, niko nije ispred nas prtio, nije išao. Akustični su da vetar škripi, da je mećava bučna, planina se iz zemlje potrese, vetar huji, besni, urla, škripi pod nogama. Obratite pažnju na glagole koje pisac koristi. Taktilni su, bije, prži, grize, ujeda, steže, ugiba se sneg pod nogama. Pored ovoga pronađite znači epitete. Rekli smo, sećate se, epiteti su najčešće pridevi koji stoje uz neku imenicu i jače, više naglašavaju neku određenu njenu osobinu. Znači, pronađite epitete kojima se pisac služio da bi opisao prirodu, a pronađite i ove motive na koje sam vam skrenula pažnju, a ujedno ćete onda pronaći i druge stilske figure kao što su onomatopeja, personifikacija i slično.